Protekla godina bila je veoma uspešna kada je u pitanju Dom za decu i omladinu Jefimija, a nju su obeležile rekonstrukcija kuhinje i trapezarije, uređenje dvorišta i brojne donacije. Godina koja je iza nas je bila jako uspešna obzirom da smo se borili sa COVID situacijom i da smo morali da se pridržavamo svih epidemijskih mera, obzirom da smo ustanova koja ima uslugu kolektivnog smeštaja. Zaista smo se trudili da zaštitimo život svakog korisnika i svakog radnika, ali pored toga uradili smo jako lepe i velike projekte. Rekonstruisali smo kuhinju doma, rekonstruisali takođe trpezariju doma, bavili smo se sređivanjem spoljašnosti, odnosno dvorišta ustanove. Tu smo radili kompletnu rekonstrukciju sportskog terena. Tu je bila zamena svih košova i golova koji su bili dotrajali stari. Uradio se mural. Prvo rekonstrukcija zida iza koje stoji struktura koncept firma iz Beograda. Nakon toga je Marija Ćirić i njena deca iz udruženja Bukvart su nacrtali mural sa simbolima našeg grada, naše ustanove, odnosno simbola naše ustanove i lik i delo Novaka Đokovića. Planovi za 2022. godinu su veliki, a već tokom ovog meseca krenuće se sa sređivanjem unutrašnjosti doma. Tu ćemo pre svega sređivati prostor gde korisnici najviše koriste, to su njihove sobe, kupatila i dnevni boravci. Iza toga će stojati takođe firma Struktura Koncept koja će donirati nameštaj za sobe, a što se tiče totalne rekonstrukcije, jedna velika i vredna donacija za nas, to je donacija hotela Polog i ja se svima njima ovom prilikom zaista zahvaljujem i brojnim donatorima koji su bili 2021. godini. Ja zaista je spisak dugačak. U Domu za decu i omladinu Jefimija trenutno živi 28 štićenika, a kako direktorka ove ustanove najavljuje, i u 2022. godini radit će se na unapređenju uslova života korisnika.